Veteran znači isluženi čovek. To su, to je reč koja je određivala rimske legionare kada završe sa svojom službom i više nisu ni za šta. Ne mogu da vas nazovem veteranima. Mogu da kažem da ste ratnici, mogu da kažem da ste borci, mogu da kažem da ste padobranci, mogu da kažem da ste rezerva, aktivna rezerva, ali ne mogu da vam kažem da ste isluženi ljudi od kojih se više ne očekuje ništa. Bila su vremena, i vi to znate, u kojima vaša beretka nije značila mnogo. Kojima bi bilo pametnije da ste je sakrili. Kojima bi bilo bolje da niste govorili o njoj. Kojima bi najbolje bilo da se niste ni borili za svoju zemlju. Tako biste bili najsigurniji. Bilo je takvih vremena, vremena u kojima se o vama i onome što ste uradili, o žrtvi koju ste podneli, nije znalo ništa. I nije smelo da se zna. Jer ono što čini jednu vojsku nije samo njeno naoružanje, čak ni obuka, ni oprema. Ono što vojsku čini, to je njen moral. A morala ne može biti ako nemaš na koga da se pozoveš, ako nemaš na koga da se osloniš, ako nemaš čime i kime da se ponosiš. Zato su planski namerno uništavali sećanje da buduće generacije ne bi imali uzore, da bi predaju mogli da prihvate. Zato se ubija jedno sećanje. I zato je i za mene, i za načelnika generalštaba, i za vašeg ratnog komandanta apsolutno neprihvatljivo da se slavna 63. brigada spusti na nivo bataljona i da ostane samo bataljon. Vi ste bili brigada i vi ćete ponovo biti brigada. Nije tu u pitanju samo brojnost, već su u pitanju ljudi koji je čine i koji će je činiti. Nije tu u pitanju broj ljudi, ni broj padobrana, ni aviona. Već ljudi koji su spremni iz tog aviona, iz tog helikoptera, da ponesu taj padobran i skoče. Onaj ko sme da skoči, taj sme sve. Čovek se plaši, čovek je urođeno strah samo od dve stvari. Od zvuka i od gubitka čvrstog tla. Onaj koji je u stanju da kaže sebi da će da skoči i napuši čvrsto tlo, taj može sve. Padobran je samo prevozno sredstvo. A onaj ko skoči sa padobranom, taj je čovek koji ima hrabrost da uradi bilo šta. Ja i danas neću da govorim duže od vašeg. Hoću i danas da vam se zahvali što ste se okupili, što čuvate uspomene, što pazite jedni na druge, jer znate i tamo gore, i kad ste sami, niste sami. Samo oni koji su sa vama ostaju zauvek. I niko nas ne napušta. Niko nikad ne napušta stroj, dok god smo u njemu. Ja znam da naša zemlja uvek može da računa na vas. Čak i kada je bila nepravedna, čak i kada je zaboravljala, vi ste joj praštali i vi nju zaboravili niste. Tako i radi sin sa majkom. Jedino tako može. Hoću da vam se zahvalim što ste se okupili, što ste nas pozvali, što ste nas ugostili i da vam kažem da ćete uvek imati podršku svog ministarstva i zahvalnost svoje vojske i svoje zemlje. Živela Vojska Srbije!